Pressing. Pressing. Četvrtak, 6. mart, 9 časova. Prvi pressing u prvom tromesečju u ovoj godini. Gost Vladan Vasić, predsednik opštine. Pressing. Vizija razvoja grada u 6 koraka. Pressing. Privreda, poljoprivreda, prirodni potencijali. Pressing. Nastavak započetih radova i nove kapitalne investicije. Pressing. Pirot, grad šampiona i modernih objekata. Pressing. Prvi pressing u prvom tromesečju u ovoj godini. Gost emisije Vladan Vasić, predsednik opštine Pirot. Četvrtak, 6. mart u 9 časova. Dragi slušalci, dragi posetioci portala, dobro jutro i dobrodošli na još jedno druženje. Pokušat ćemo danas u emisiji Pressing da u razgovoru sa predsednikom opštine Vladanom Vasićem pogledamo u vreme koje dolazi. Naravno da ćemo u ovom prvom delu uvodu konstatovati, da tako kažem, reći ono što je trenutno aktuelno. Ova emisija, to moram vam kažem, dužan sam jer obično imam prigovora, živimo i radimo sad u predizbornoj kampanji. Ova je emisija koja proističe iz ugovora koji naša kuća ima sa opštinom, na svaka tri meseca je u ugovoru predviđena ova emisija. Gospodine predsjedniče, dobro jutro. Dobro jutro. Obično vas pitam na samom početku što je to što je aktuelno. Juče ste imali sednicu opštinskog veća, sutra imate sednicu Skupštine opštine. U prvom delu tih tema će se razgovarati o nečemu što je na jedan način interesantno. Onaj drugi deo pak podvlači liniju ispod onoga što znači budžetske ustanove, javna preuzeća i tako dalje. Vi ste juče za naš radio i portal dali jednu izjavu, ali ću vas zamoliti sasvim kratko za ocenu jučerašnjih tema. Pa mi godinama unazad već imamo ustaljeni ritam i kalendar donošenja nekih odluka. Uvek u decembru donesemo budžet za narednu godinu, uvek u decembru donesemo planove i programe javnih preduzeća za narednu godinu, a uvek negde u martu usvajamo izveštaje o radu i finansijske izveštaje o radu javnih preduzeća i ustanova kulture za godinu koja je protekla. Tako smo uradili juče na opštinskom veću, to je tema sednice Skupštine opštine sutra. I ja mogu sa jednim velikim zadovoljstvom da kažem da su sva javna preduzeća u Pirotu poslovala pozitivno, da je Toplana koja je imala nekoliko godina problema 2013. godinu završila sa dobitkom. I ja pozivam i vaše slušalce i sve one neverne tome da se raspitaju kako je stanje u javno-komunalnim preduzećima u Srbiji, odnosno u drugim gradovima. I svako onaj ko priča da u Pirotu nije dobro, treba da ima argumente, a tih argumenta nema. Jer ako neke toplane u Srbiji su bukvalno pred kolapsom, ako imate situaciju da su javno-komunalna preduzeća bukvalno pred štrajkovima, ako imate situaciju da se, na primjer, u nekim gradovima ili čak u mnogim gradovima investicije iz vodovoda izvode isključivo uz pomoć budžeta gradskih, a ovde je sve kontra, dakle investicije su iz cena vode. A tokom leta je voda dragoceno piće u nekim gradovima? Ba i sada su čak restrikcije, kamoli letos. Leti šta će biti. Dakle, ako to sve imate u vidu, onda zaista ne možete da ne budete zadovoljni i da ne odate neku vrstu pohvale i menadžmentu koji vodi ta javna preduzeća i zaposlenima koji tim preduzećima rade i nama koji smo usvajali planove i programe, imali svest o ceni koji treba da se donese, a sa druge strane da ta cena ne bude preterana za građane, tako da imate u vodovodu naplatu od 96%, što je tekako dobro. Naplata u drugim javnim preduzećima je na nešto nižem nivou, ali i dalje izuzetno visoka. Dakle, jedno zadovoljstvo kada vidite te finansijske izveštaje. Mi ćemo kasnije, kada budemo razgovarali o vašem pogledu, vreme koje dolazi i o javnim preduzećima, malo detaljnije govoriti s obzirom na projekte koje imaju, ali ću vas pitati za ove prve teme koje će sutra naći, koje su takođe jako interesantne. To je Tigar Tires. Pa, usvojaju se planovi detaljne regulacije, dakle, još jedan dokaz da mi pratimo investitore u Pirotu i odgovaramo brzo na njihove potrebe. Dakle, više puta je na dnevnom redu naše skupštine bio plan detaljne regulacije Tigar Tires. Kad god je njima bilo potrebno da se nešto menja, mi smo reagovali, tako je i ovog puta. Još jedan plan detaljne regulacije, odnosno odluka o izradi tog plana je veoma bitna, to je izgradnja magistralnog gasovoda MG10, odnosno tačnije gasovoda od Niša do Dimitrovgrada.
i to nije Južni tok, ali to je za ovaj region Srbije mali Južni tok. Dakle, spojit će bugarsku gasovodnu mrežu i srpsku gasovodnu mrežu, to će biti alternativni pravac snabdevanja gasa i Srbije, pa čak i Evrope, dok još nije izgrađen Južni tok. I evo sad kad imate, na primjer, nemire u Ukrajini, odakle će stizati gas? Ideja i Evrope je da stiže gas iz Sofije preko Dimitrovgrada i Niša za Srbiju i za ostali deo Evrope, znači to je neka alternativa, zato su Bugari dobili već 60 miliona eura od Evrope i zato su bugarski premijer i srpski premijer negde u decembru 2012. godine potpisali ugovor u Briselu o izgradnji tog gasovoda. Evo, mi ćemo sad doneti odluku o izradi plana detaljne regulacije, imamo 4 meseca da se taj plan detaljne regulacije izgradi, odnosno izradi, i ja očekujem da negde sredinom, krajem ove godine počnu radovi na tom kraku gasovoda od Niša prema Sofiji, a to je svakako veoma značajno za naš region, pre svega zbog infrastrukturnih radova što će doneti ogroman novac u ovaj deo Srbije, a naravno i za budućnost privrede, naše toplane, građane itd. Još jedna tema, još jedno pitanje u uvodu. Tromesečje, kako ste poslovali, kako se budžet punio, kakva situacija što se tiče sredstava iz državnih, da tako kažem, iz Republike, dakle jedno rezime. Pa nije još tromesečje. Tromesečje je kad se završi mart. Dakle, mi ne možemo da pričamo o martu koji je tek počeo, ali možemo da pričamo o prva dva meseca. Tako je. I projekcija budžeta je zadovoljavajuća, dakle, idealno, kad bi bilo idealno, kad bi podelili 100% na 12, pa to pomnožili sa 2, idealno bi bilo da se budžet puni sa tačno 16,6%, a naš budžet je na kraju februara, 28. februara, imao punjenje od 14,4%, što je više nego dobro, imajući na umu da je početak godine i da je uvek januar i februar su uvek slabiji nego ostali meseci. Tako da, evo, na računu danas imamo preko 2 miliona eura, što je izuzetno likvidna, znači neke opštine pozajmljuju od drugih. I ja mogu da kažem da je stanje u budžetu sasvim redovno i zadovoljavajuće. Sredstva iz Republike, da li pristižu? Pa dva transfera normalno su stigla, naravno, i porezi na zarada su stigli. Ne vidim za sada veće probleme i nadam se da će u drugoj polovini godine da se budžet puni onako kako smo i planirali. Tema ovog presinga je, mi smo rekli, vaša vizija Pirota u 6 koraka, odnosno u 6 nekih oblasti koje mogu da budu značajne za život Pirote i Piroćanaca. Mi smo veoma često govorili o dosadašnjim rezultatima, u ostalom živimo u ovom gradu, prolazimo ulicama, vidimo šta je sve urađeno, na neki način ajde, koristimo, uživamo u nekim blagodetima koje postoje, tako da na osnovama toga što je do sada urađeno, želio bih da od vas danas čujem neku vašu viziju, odnosno na koju ćemo stranu da idemo. U tom smislu ću vas najprije pitati, naravno, za projekte. Pirot je poznat, ja sam dobio juče jedan mail da je vaša iz Kancelarije za lokalni ekonomski razvoj juče bila u Leskovcu, gde je Pirot istaknut kao primer kada su u pitanju projekti preko granične saradnje. Pa dobro, mi to već dugo vremena radimo na jedan način koji je po meni krajnje pozitivan i proaktivan. Dakle, mi pripremamo projekte razne vrednosti, od projekata manjih vrednosti do projekata više milionskih vrednosti. Učestvujemo na konkursima koje se raspisuju u fondovima Evropske unije i prekogranične saradnje i tu imamo dosta projekata koje se realizuju. Najaktivnije smo opštine u ovom delu Srbije po broju dobijenih projekata i po vrednosti sprovedenih projekata. Učestvujemo i na konkursima ministarstva i naravno pravimo projekte vezano i za naš budžet, za budžet naše direkcije, za naše mesne zajednice, za našu infrastrukturu. Tako da one projekte koje realizujemo jednostavno štikliramo i arhiviramo, a postoji čitav niz projekata koji čekaju realizaciju za koji jednostavno nisu u prioritetu ili nema dovoljno sredstava za to, i naravno uvijek postoji jedna grupa projekata koji su na stolu, koji su na dnevnom redu da se realizuju, kao što je na primjer Gazela. Evo, Gazela će ovih dana da se raspiše tender za izvođača radova i evo, pogledajte, tu može da se vidi kako smo mi postupno radimo, dakle nema ništa ad hoc.
Najpre o Gazeli se decenijama pričalo šta je njena sudbina. Mi smo prošle godine angažovali jednu eminentnu instituciju iz Beograda da ispita stanje mosta. Na svu sreću dobili odgovor da taj most može da izdrži svu vrstu saobraćaja i teretnog i putničkog. Posle toga angažovali instituciju da napravi kvalitetan projekat sanacije i rekonstrukcije mosta. Ove godine obezbedili novac u budžetu, biće raspisan tender i ove godine ćemo imati potpuno novi most. Evo, to je neki put kako se rešava od ideje, problem od ideje do realizacije. Dakle, nije lako, ali i nije kratko, ali ako znate šta hoćete i ako pažljivo planirate korake, dođete do cilja. Slična situacija i sa mostom na drugom ringu, tu smo tražili podršku ministarstva. Ministarstvo je taj projekat ubacio u spisak koji će finansirati Evropska agencija za rekonstrukciju i razvoj i to se malo oteglo, trebali smo prošle godine da to krenemo u realizaciju, prolongiralo se na ovu godinu, ali odvojit ćemo mi nekih 70 miliona, 75 tačnije, Republika će odvojiti 60 miliona i Piroćanci će dobiti jedan potpuno novi most. Dakle, tako se otprilike realizuju projekti u Pirotu, nema ništa ad hoc, na brzinu, kao što neko misli. Sigurno da je, evo ja ću samo pročitam ovu vest, vi ćete prokomentarisati, u Leskovcu održan sastanak, predstavnici MRRS, to ćete objasniti šta ja ne znam. To je Ministarstvo za regionalni razvoj i lokalnu samoupravu, MRRS. Kakva skraćenica, da, nije mi pala na pamet, sa kancelarijom Evropske unije u vezi prekogranične saradnje, gde je opština Pirot predstavljena kao najpozitivniji primer u toj oblasti. Marija Đošić je bila tamo. Pa već sam rekao, znači proaktivni smo i dobro je da to ljudi sa strane vide. Znači vide i ministarstva, vide oni koji rade u kancelariji za pridruživanje Evropskoj unijom. Imamo mi i kontrole iz ministarstva financija koji su zadržani za sprovođenje evropskih projekata, tako da svi vide šta radimo. Smatrate u celoj ovoj priči da projekti imaju neko svoje na toj vašoj nekoj top listi, neko svoje prvo mesto, s obzirom na to da time direktno utičemo na infrastrukturu, na kvalitet života, osvajamo neke nove prostore, dobijamo neke nove kvalitete? Pa to je suvišno pitanje. Dakle, projekat jeste moderna reč i nešto popularno u poslednjim godinama, ali bez projektne dokumentacije kvalitetne vi ne možete ništa da uradite, jer ako imate novaca, nemate projekat, ne možete da dobite dozvolu. A ako imate projekat, onda možete da tražite novac. Razdvojit ću projekte. Malo pre ste pomenuli Gazelu, gde nismo prošli, ali ćemo dobiti određena sredstva za novi most. Što se tiče ministarstva, gde još nešto možemo da očekujemo? Gde ste ili započeli priču ili želite da aplicirate? Pa, konkurisali smo u okviru konkursa Ministarstva za energetiku i zaštitu životne sredine za obnovljive izvore energije za bazen. Dakle, tamo smo predložili projekat da se postave solarni paneli da bi grejanje vode u budućem bazenu bilo jeftinije. To je neka vrednost koju očekujemo 15 miliona dinara. Ako to dobijemo, to taj novac ćemo uštediti iz našeg budžeta i uložiti u spoljno opremanje bazena. Dakle, sve ima svoju svrhu. Postoje projekti koje mi sami finansiramo, šta tu možete da izdvojite? Naravno ide sve preko direkcije, šta tu od značajnijeg možemo da izdvojimo? Pa najznačajnije ove godine će biti sanacija Gazele, uređenje školskog dvorišta. To je našim parama, je li tako? Da, to je potpuno našim parama, uređenje osnovne škole, odnosno dvorište u osnovnoj školi Vukarđić, uređenje dvorišta, odnosno spoljašnje uređenje omladinskog stadiona i spoljašnje uređenje bazena. To će biti glavne stvari u ovoj godini koji će se finansirati iz naše direkcije. Vi imate onaj spisak kapitalnih investicija gde polako precrtavate jednu za drugom. Šta još tu možete da izdvojite kao nešto značajno? Time pravim uvod u ono što gde je Pirot i Novo Selo. Pa ja vam stalno pričam, vi kažete šta još možete da izdvojite. Pa zar je ovo malo? Što sam sad da rekao? Ne, u onom smislu šta planirate da se dalje u nekom periodu, to je uvod u ono što sledi, a to je prekogranična saradnja. Pa ja sam već rekao sve o prekograničnoj saradnji, dakle nemojte da ponavljate pitanja, kao što sam vam rekao i o kapitalnim projektima. Vi ste napravili, govorili ste da ćete u prekograničnoj saradnji na tom, mislim, konkurisati nekim projektima za izgradnju nekih objekata, pa o tom... Mi imamo veliki spisak... Na tom, mislim. Pa mi imamo veliki spisak šta planiramo za prekograničnu saradnju. Ja sam održao široki sastanak, hteo sam da čujem mnoge ljude kakve ideje imaju vezane za prekograničnu saradnju. Ali konkurs za prekograničnu saradnju još nije raspisan. Čekamo da vidimo šta će oni postaviti kao prioritete, koji će fond para biti
raspoloživ za Srbiju, a mi ćemo umeđu vremenu rešavati imovinske odnose tamo gde su potrebni, raditi tehničku dokumentaciju za one projekte za koje smatramo da su prioritetni i onda kada bude raspisan konkurs, mi ćemo imati i te kako spremne ideje i projekte, čak ćemo umeđu vremenu razgovarati i sa nekim ljudima iz Bugarske koji vode gradove kao što su Montana i još neki drugi gradovi, gde ćemo tražiti već unapred tražiti partnere za neke projekte koje mi mislimo da su prioritetni, tako da ćemo se dobro pripremiti za prekogranične saradnje. A hoćete da otvorite da kažete neki projekat? Nema potrebe za sad. Dobro. Direkcija ispunjava svoje zadatke, šta tu još možete da pomenete kada je u pitanju rad direkcije? Direkcija radi svoj posao, dakle ono sve što sam nabrojao u proteklim minutima radi se preko direkcije. Ono što je sledeće, gde mislim da je jako bitno, gde opština indirektno ili na neki svoj način može da pomogne, odnosno da utiče, to je ekonomija, to je privreda, to su ta radna mesta koje sada svi pominju. Pa u tom smislu jedna vaša i procena i pogled na dalje. Pa znate kako, investitori se ne kupuju u piljari. Ako neko misli da može da uđe u samoposlugu i kupi dva investitora, jedan za Pirot, jedan za Niš, taj ne živi na zemlji, taj ne živi u Pirotu. Dakle, svi pričaju o tome da treba da se stvori ambijent, mi smo taj ambijent stvorili. I zbog tog ambijenta se u Pirotu dešavaju pozitivne stvari, zbog tog ambijenta sam ja rekao da je Pirot najveće gradilište trenutno u Srbiji, a neka neko argumentima opovrgne da to nije tako. Dakle, i u industrijskoj zoni se grade fabrike, i to nije samo fabrika Mišelina, i van industrijske zone ljudi traže da šire svoje kapacitete, kao što je fabrika 1. maj, kao što je trikotaža, gde je bugarski investitor zakupio deo fabrike da bi zapošljavao ljudi i proizvodio big bag vreće, kao što je tekstilna industrija van granica zone, kao što je hladnjača koja želi da investira i želi da uđe u slobodnu zonu. Dakle, u Pirotu su dešavaju aktivnosti, a mi smo zaduženi da stvorimo taj ambijent i da budemo proaktivna lokalna samouprava. Dokaz da smo proaktivna lokalna samouprava je to što smo jedini grad u Srbiji, pored Rume, koji ima i srpsku i regionalnu, znači kad kažem regionalnu, mislim na da taj region pokriva i Makedoniju, Republiku Hrvatsku, Republiku Srpsku, sertifikat da smo opština sa povoljnim ekonomskim okruženjem i uvek smo bili proaktivni prema investitorima. Sve više uspešnih malih, kako ih zovemo, malih ili srednjih preduzeća. I to postaje posebna snaga Pirota. Pa normalno, dakle, ideja je da se razvijaju mala i srednja preduzeća, ideja je da se razvijaju preduzetnici, ideja je da se ti preduzetnici pomažu i mi to radimo na razne načine. Jedan od mehanizma koji radimo je sa nemačkom organizacijom HELP, već godinama, osmi ciklus, 250 ljudi je do sada dobilo pomoć, neka je pola uspjelo, to je 100 preduzetnika koji dobijaju, koji sada zarađuju za sebe i za svoju porodicu. Jednostavno je ideja da osnažite ljude da uđu u sobstveni biznis, ako je to već neophodno, da tako kažem. Sa druge strane, preko Fonda za razvoj poljoprivrede smo mnogo toga uložili. Vidi se da Pirot ima potencijala za razvoj poljoprivrede. Prošle godine 500.000 eura, ove godine ćemo uložiti negde oko 350-400.000. Ako uzmete i onaj deo koji se preko banke plasira, jer mi plaćamo deo kamate, prošle godine je uloženo ukupno 800.000 eura u pirotsku poljoprivredu. Ima potencijala, vidi se da se poljoprivreda razvija i nema priče o poljoprivredi dok ljudi koji žive na selu nemaju pristojnu zaradu. Tek kada oni počnu da zarađuju, onda možemo da pričamo o tome da se mladi vrate poljoprivredi i sa druge strane, naravno, ljudima na selu morate da stvorite infrastrukturu. Evo, pogledajte, mi smo uveli kanalizaciju u Poljskoj Ržani i kanalizaciju u Krupcu. Sada se razgovara o uvođenju kanalizacije u selu Izvor i selu Berilovac, a pola Beograda nema kanalizaciju. Pa sad vi vidite kakve razlike između tog čuvenog Beograda, koga svi uzimaju za primer, i ovog siromašnog Pirota. Ja mislim da je, bar u ovom slučaju, u kanalizaciji velika korist i velika prednost Pirota. Kako je vaša vizija, vaš plan, kad je u pitanju upravo to? Imamo Staru planinu, imamo Zavojsko jezero, imamo Plodnu kotlinu, odvajate značajna sredstva kada je u pitanju Fond za poljoprivredu. Gde bacati akcente glavne? Pa ja, svako ima svoj plan, ne mogu ja da kažem gde ljudi
da bacaju svoj akcenat glavno. Ne, gde može opština da još nešto dodatno investira, da napravi neke... Da mi imamo milijardu dolara koji ima Bačević, mi bi znali gde da investiramo. Znači, mi sa fondom para koji raspolažemo, radimo ono što je najneophodnije, najprioritetnije za razvoj sela, za razvoj grada, za razvoj infrastrukture. Stara planina, u onom smislu, vi ste krenuli, ima dosta infrastrukturnih, da tako kažem, projekata urađenih, ali šta bi to trebalo da bude nešto što bi gore otvorilo prostore? U Staru planinu mora da ulaže država. Ako je već regionalni put koji vodi tamo prema Slavinji i koji košta sigurno jedno 2-3 miliona eura, to ne može se očekuje da će rešiti opština Pirot. Ako treba da se radi infrastruktura kao što je elektrifikacija, koja je, na primjer, do Jabučkog ravništa koštala 4 miliona eura, to mora da radi država. Dakle, velike infrastrukturalne projekte, ako želite da razvijate Srbiju, ako želite da ravnomerno razvijate Srbiju i regione, mora da radi država. Opština radi infrastrukturu lokalnog karaktera. Putevi, vodovod, kanalizaciju, industrijske zone. To je suština. Malo pre ste pomenuli obnovljive izvore energije, kažete da čekate da Beograd neke stvari razreši, jer tu imate neke još, da tako kažem, konkretnije planove. Bili su vetrogeneratori, priča o tome, dosta toga. Mi što se nas tiče, mi smo uradili svoj deo posla. Dakle, imamo katastar malih hidrocentrala. U prostornom planu Stare planine smo stavili mnoge obnovljive izvore energije, čekaju se investitore. Mnogi investitori su zagubljeni u šumi propisa i u lavirintu između jednog i drugog ministarstva, ali mnogi investitori polako izlaze iz tog lavirinta, tako da imamo već neke izdate lokacijske dozvole, blizu su ljudi nekih građevinskih dozvola i ja zaista očekujem posle ko zna koliko vremena i truda, nekoliko godina su ljudi utrošili vremena i truda, da dođu do konkretnih građevinskih dozvola i da se na Staroj planini ove godine počne, da prvi kapaciteti za proizvodnju električne energije počnu da se grade. Samo još ovo, država takođe drži ruku nad Zaovijskim jezerom, a mi Piroćanci očekujemo neke sadržaje i veće koristi od toga. Pa ne znam kakve koristi Piroćanci očekuju, ali to jezero mora da bude zaštićeno pre svega, da nam se ne bi desilo u žice. I to jezero pre svega ima jedan rezervoar velikog kapaciteta pijaće vode. Na to mislim. A posle toga ide proizvodnja električne energije i turizam. To treba da bude pokriveno jednog kvalitetnim planskim aktom, da se zna da li je moguće, kako je moguće i pod kojim uslovima da se tamo gradi. I treba naravno ljudima koji tamo grade nametnute uslove da imaju ili nepropustive septičke jame ili da se čak i izgradi neko postrojenje za prečišćavanje otpadnih voda. Ali to jezero suštinski nije mu prioritet razvoj turizma. Jer mi možemo na bilo koji način da utičemo na bilo šta gore? Pa, mi se trudimo, ali teško. Dakle, deo teritorije opštine Pirot je izuzet iz ingerencija. To ljudima verovatno nije jasno, to ni meni nije jasno dok nisam postao ovo što jesam. Jer planskim, zakonskim dokumentima Stara planina je zaštićeno prirodno područje gde svu ingerenciju ima Ministarstvo zaštite životne sredine i prateća ministarstva, a staraoc je Srbija šuma. Dakle, oni treba da se staraju o šumama i o vodi. Mi bi želeli da se mi staramo. Dakle, i o vodnim resursima, pa čak i o šumama i sigurno smo da bi mi bolja pravila staranja i veću kontrolu vršili nego Republika, ali Republika tako funkcioniše, misli da u nekim delovima Srbije, nije to samo Stara planina, to je na primjer i Mokra Gora, to je Golija, to ima više zaštićenih prirodnih dobara, misli da će se bolje starati i upravljati tim zaštićenim sredinama nego lokalne samouprave i zato donosi takve dokumente. Hidroelektrana Pirot je naša pirotska, jeste, tu pa je nije na naša pirotska. Na našem prostoru je, naravno upravlja to, Beograd. To je velika razlika. Da, zato vas i tako pitam. Da li je moguće tu napraviti nekakve kontakte, saradnju s obzirom na vetrove koji duvaju? Pa ja mislim dok je dugme za pritisak da li će hidrocentrala raditi ili ne u Beogradu i Đerdapu i dok se direktor postavlja iz Beograda i Đerdapa, oni će se osjećati kao da samo fizički žive u Pirotu, a da pripadaju nekom drugom gradu. Dakle, oni Pirot ne osjećaju kao svoj grad i ta hidrocentrala nikada nije imala osjećaj za razvoj Pirota
I nažalost, kažem nažalost, jer u mnogim drugim sredinama je drugačije. Niti su uložili novac za poribljavanje ribljog fonda, niti imaju osjećaj za kupalište koje treba da predaju gradu. O četvrtom kilometru koji želimo da mi uzmemo kao opština da bi tamo razvijali neki sportsko-turistički centar, nemaju uopšte osjećaja. Dakle, Hidrocentrala Pirot se ponaša potpuno autistično. Vi ste imali plan da kupalište, o tome sam i sa Nešom Đorđevićem razgovarao, da kupalište unapredite, da izgradite nove sadržaje, ali to nije vaše, nije naše. I četvrti kilometar bio jedna dobra prilika, ali to takođe jeste na našem prostoru, a nije naše. Pa evo, ja sam odgovorio u prethodnom pitanju. Vi stalno kroz ovu emisiju dva puta me pitate istu stvar. Da, ali očekujem da kažete šta bi sve mogli vi da uredite tamo, kakvi su planovi pa bili. Pa ja neću da pričam o fikcijama, ja hoću da pričam o realnim stvarima. Dakle, ono što možemo, uradit ćemo. A u ovom trenutku je to nemoguće jer naprosto nemamo nikakva ingerencije, prava, vlasništvo, ništa od svega toga. Šta vi tražite sa njima, neku razmjeru, šta? Mi tražimo da postanemo vlasnici četvrtog kilometra i da razmenimo zemljište, da postanemo vlasnici kupališta, zato što je jezero, čak i brana, se nalazi na zemljištu gde je vlasništvo opštine Pirot. Dakle, nema ništa logičnije nego da mi njima damo zemljište gde je jezero i gde je brana, da postanu vlasnici toga, a da za uzvrat oni nama, odnosno gradu, daju ono što je gradu potrebno za njegov razvoj. 9 časa od 28 minuta, dragi slušalci, prvi deo našeg razgovora je završen, ide jedna muzička numera, mali oglasi, pa nastavljamo, 320421, 320422 su naši telefoni na koje nas možete pozvati i postaviti pitanje predsjedniku opštine Vladanu Vasiću, ovaj prvi presing u ovom tromesečju. Radio. Radio Plus 90,3. Pressing. Pressing. 23 minuta, dragi slušalci, do 10 časova. Naš gost u emisiji Pressing, redovnoj emisiji na svaka tri mjeseca, predsjednik opštine Vladan Vasić. U prvom delu smo razgovarali o projektima. Razgovarali smo o svemu onome što bi moglo da pomera život napred, o privredi koja je jako bitna kada je u pitanju i zapošljavanja, ali i punjenje budžeta. Ono o čemu bi trebalo u nastavku da govorimo, pre svega nadgradnja, opština Pirot ulaže dosta u zdravstvo, obrazovanje, socijalno davanje i tako dalje. Pre neki dan je sa dosta pohvala govoreno čak i sa druge strane o tome da ste izdvojili značajno sredstvo i za zapošljavanje lekara i tako dalje. Ja vas stalno pitam ono što me je interesuje u onom smislu, kakvi su dalji koraci, kakvi su planovi, da li ćete to i dalje raditi i šta je još ono što može bude interesantno u daljem periodu za Pirot i Piroćance. To je cilj ovog razgovora. Dakle, evo najprije o tome, o zdravstvu i vašem učešću opštine u unapređenju zdravstvene zaštite. Pa od samog trenutka kad smo preuzeli Dom zdravlja kao osnivači, nastojimo da Dom zdravlja radi bolje. Izdvajamo određena sredstva za kupovinu opreme i izdvajamo određena sredstva za finansiranje projekata preko kog se zapošljavaju lekari. To ćemo nastaviti i dalje, naravno, ako budemo imali budžet ovakav kakav imamo, ako ne bude nekih drastičnih smanjenja iz Republike, to je šansa da mladi lekari dođu do iskustva, da dođu do zapošljenja, da dođu do pozicije da se sutra konkurišu za specijalizacije, a sa druge strane pokušavamo da na taj način proširimo zdravstvenu brigu stanovništva. Ovaj narod želi sigurno zdravstvenu zaštitu, dobro reagovanje u hitnoj pomoći, na prijemnom odeljenju, međutim, s obzirom na to da ministarstvo na neki način ograničava i broj zaposlenih, na ovakav način pospešujete pre svega tu primarnu zdravstvenu zaštitu, lekari se zapošljavaju u hitnoj pomoći, ima ih na prijemnom odeljenju i to je neki direktan doprinos nečemu što nas čini sigurnijim. Pospešujemo primarnu zdravstvenu zaštitu, pospešujemo i sekundarnu, odnosno isti projekat ili sličan, finansiramo i u bolnici. I od trenutka kada je zdravstveni centar bio jedinstven i do sada kada su se razdvojili na Dom zdravlja i bolnicu, mi nikad nismo napuštali bolnicu, uvijek smo
gledali da svake godine kupimo nešto od opreme, da svake godine nešto investiramo i da od pre dve godine finansiramo i mlade lekare. Dakle, ti projekti su po meni više nego uspešni, dali su rezultata, mnogi mladi lekari su došli do zapošljenja, polako se zapošljavaju i za stalno, a usput stiču iskustvo, jer je preko potrebno iskustvo da bi došli do specijalizacije. Ne možete da pošaljete nekog na specijalizaciju direktno iz đačke klupe ili da čekate da neki specijalista ode u penziju pa da nekog zaposlite, morate to da radite paralelno. To Ministarstvo zdravlja ne prepoznaje već dugo, ne samo ovo ministarstvo, nego oni u prošlim vladama. Stalno to gledaju kroz brojke i kroz uštedu, ali nažalost to se odražava na loš kvalitet rada. I zato smo mi upali sa nekih 20 miliona dinara ove godine da to pokušamo da rešimo. Želim da govorimo o selu kada govorimo, da govorimo na konkretan način. Jedan od konkretnih načina je i to da sve više sela ima ambulante, da ste neke sređivali, da i sa apotekama, sa apotekom imate dobru saradnju da ljudi mogu na selu da kupe lekove. Tako je. Recite mi, što se tog dela tiče, neke ste ambulante sredili, Vesna Janković je govorio da ćete zajedno sa vama još neke, jer zamislite seljake koji žive u nekim zabačenim selima, a potrebna im je zdravstvena zaštita. Pa mi upravo te ljude ne želimo da zaboravimo, dakle želimo da zajedno sa domom zdravlja vidimo kakvim kapacitetima oni raspolažu, da uložimo malo sredstava da te objekte saniramo, dovedemo neko pristojno stanje da bi lekari mogli da dođu da obavljaju normalne preglede. Inače, alternativa je da se gase određeni punktovi i da ljudi dolaze u grad, što naravno nije dobro. Ako želimo da ljudi ostanu na selu, moramo da im pružimo pristojne mogućnosti za život. Dakle, i da ih pregleda lekar, i da mogu da kupe lekove, i da imaju telefon, internet, i vodu, i kanalizaciju, i put. To još uvek mnoga sela zaista nemaju ni u Pirotu, ni u Srbiji. Mi to pokušavamo da razvijemo u koncentričnim krugovima. Dakle, najpre najmnogoljudnija sela da dobiju celokupnu infrastrukturu, a najudeljenija sela da dobiju bar osnovne uslove za život. Mi svako jutro razgovaramo sa direktorima osnovnih i srednjih škola i ono što kod direktora srednjih škola postaje problem, to je da ne postoji onaj pravi plan školske mreže, koja će se odeljenja, kakva će se struktura upisivati. Da, mislim je da pirotska privreda ima koristi od onoga što srednje škole izbace. Ponekad ima učenika koji nemaju gde da se zaposle, na drugoj strani nema dovoljno, da tako kažem, potencijalnih radnika. Kakav uvid vi u to imate? Pa plan upisa u srednje škole nije usklađen sa realnošću u privredi, kao što ni plan upisa na fakultete uopšte nije usklađen sa realnošću u privredi. Imamo negde viškove, a negde deficit. U privredi Srbije. Kako objasniti to da, na primjer, na nivou Srbije mogu da se zaposle 200 ili 300 lekara, najviše 500 godišnje, a samo jedan univerzitet upiše 1500 lekara? U Pirotu se škole bore za svoje odeljenja u strahu da ne ostanu bez dece i u strahu da onda profesori ne ostanu bez posla. A sa druge strane, to treba uskladiti sa potrebama privrede i sa idejama ili preporukama koje ima Nacionalna služba za zapošljavanje, i to mi pokušavamo preko odeljenja za van privredu da radimo, da iskoordiniramo direktore i da naravno poštujemo mišljenje školske uprave iz Niša. Kažem, ima tu problema, sa jedne strane svaka škola želi da ima više odeljenja jer će onda profesori više imati normu ili čak treba biti više u poslu, sa druge strane ima mali broj dece i ne možete da pravite odeljenja sa 12 učenika, a da neku školu možda ostavite bez jednog. U kojoj meri opština kao autoritet može da se tu, gimnazija traži sportsko odeljenje, tehnička škola traži neke profile, mlekarska škola izgubila neke profile. To je važno kasnije za ponudu, za zapošljavanje. Onda se nagomilava na jednoj strani, kao što se vaspitačice kod nas nagomilavaju ili ne znam ko. Dakle, u kojoj meri vi kao autoritet možete kao opština da utičete na to? To je ingerencija Ministarstva prosvete, da, i školske uprave iz Niša. Dakle, mi možemo samo da damo svoj predlog. Tamo gde mi odlučujemo, mi možemo da napravimo i bolji raspored. Ovde samo posredujemo.
da koju reč kažemo o tome šta u toku je, to je ono iz projekata takođe kada je u pitanju kultura. Radi se u Domu kulture, razmišljate još o nekim projektima, ima li nečega što može da bude interesantno, a što je neka ideja kada je u pitanju ta oblast? Pa evo, to što ste rekli, dakle, mi u oblasti kulture radimo salu Doma kulture i nastojimo da preuzmemo Dom vojske. Sa tim Domom vojske je postala već istorijska priča, kad će i šta će, više niko ne zna, mada smo stvar doveli do kraja. I ako preuzmemo Dom vojske, radit ćemo projektnu dokumentaciju za sanaciju čitave zgrade. Znači, nastojimo da ustanovama kulture obezbedimo maksimum uslova. Dakle, jedina ustanova pod krovom opštine koja nema neku pristojnu prostoriju za funkcionisanje jeste biblioteka, jer se nalazi u iznajmljenom prostoru Doma vojske. Onda kada postanemo vlasnik Doma vojske, i to ćemo rešiti. I jeste još jedna ustanova, to je muzička škola, koja takođe se nalazi u iznajmljenim prostorijama, i tu imamo projektnu dokumentaciju za Stari Dom vojske. Želimo da preselimo u Stari Dom vojske Centra za socijalni rad na prvom spratu, a da na drugom spratu bude muzička škola, i to će biti jedan od projekata sa kojima ćemo učestvovati u konkursu prekogranične saradnje kada on bude raspisan. Opština Pirot dosta čini kada su u pitanju socijalne davanja. Da li planirate eventualno da se još po nešto, s obzirom da je budžet sada manji, ali kako ocenjujete situaciju u toj oblasti koja je, rekao bih, dosta provokativna? Znate kako, vi sad postavljate pitanje šta ćete raditi u socijali, šta ćete raditi u školstvu, šta ćete raditi u zdravstvu, šta ćete raditi u infrastrukturi, šta ćete raditi u kulturi itd. Tako je. Za sve to je potreban budžet. Ako imate na stolu određenu svotu novca i to sve raspodelite na ove oblasti, nema štampanja novca, mi nemamo štampariju da upumpamo novac u sve ove oblasti koje ste me vi sada pitali. Ja bih voleo da mnogo više novca izdvojimo i za školstvo, i za sport, i za prosvetu, i za socijalu. Ali, nažalost, raspolažemo određenim budžetom. Taj budžet je ove godine manji zbog raznih zakonskih propisa koje je država uvela nego prošle godine, i mi smo bili prinuđeni da neke stvari smanjujemo, sečemo, jer ne želimo da imamo kao država deficit i da taj deficit nadoknađujemo iz kredita ili ne znam iz čega. Da li to karakteriše neku vašu opreznost i želju da budete objektivni u odnosu na stanje u kojem ste trenutno? Ako nismo objektivni, gde onda idemo? Ako trošimo više nego što zarađujemo, gde onda idemo? Znači, ova država je kao i Grčka nam je najbolji primer, godinama trošila više nego što je zarađivala. Opština Pirot nije takvog razmišljenja i takvog pravca, mi trošimo onoliko koliko imamo, zato budžet projektujemo racionalno i zato na kraju godine imamo uvek neki blagi suficit, nikada deficit. Sad ste odgovorili na jedno pitanje, malo pre smo ušli vi i ja u dilemu kako razgovarati u ovakvim emisijama. Sad ste odgovorili nešto što je suština i sad vas razumem. Ja sam od vas očekivao da govorimo o onome Pirotu u jednom vremenu, međutim, sada sam razumeo ono što je vaš stav, da ste oprezni i da u ovom smislu nećete da otvarate, da tako kažem, nesigurne priče. Pa nećemo da pričamo o kulama i gradovima. Dakle, mi moramo da pričamo o realnim stvarima. Veliki problem ove države je što političari prerano najavljuju neke projekte, pa kad se ti projekti iskomplikuju zbog, ne znam, imovinskih odnosa, projektne dokumentacije ili nedostatka para, onda i kad se realizuju, narod kaže, dobro ste se setili da na kraju to uradite. Ja mislim da to ne treba tako, nego projekte koje pripremajte ih, a nemojte o njima pričati, a projekti koji su spremni za realizaciju predstavite ljudima da znaju šta treba da se realizuje, da daju sud o tome i da čak ako postoji nekad pozitivan sud, to ubrzate, ako postoji negativno mišljenje, da čak taj neki projekat i usporite. Vratit ću se na javna preduzeća, mada ste vi malo pre pomenuli. Ono što me interesuje u ovom trenutku, a to je da javna preduzeća, osim što servisiraju, što rade posao koji je dnevno važan i dnevno aktuelan, ostavili su dosta prostora i finansijskog da iskorače dalje.
što za razliku od nekih drugih javnih preduzeća u nekim drugim gradovima nije tako. Zoran Nikolić je rekao, naša obaveza je da ono što ostvarimo više vratimo građanima. Taj koncept je, rekao bih, domaćinski, mislim da je nešto što je jako bitno za jedan pristup. Pa razlikujemo se u pristupu sigurno u odnosu na druge gradove, zato što mi teramo javna komunalna preduzeća da budu profitabilna, da uteknu troškove, a taj profit da investiraju, odnosno reinvestiraju. Dok verovatno druga javna komunalna preduzeća u drugim gradovima taj neki eventualni profit troše tako što zaposle više radnika nego što je neophodno ili na neke druge načine. Uglavnom ja sam zadovoljan da sa istim brojem radnika godinama, evo Vodovod ima 10 godina unazad 103 radnika, oni rade po parametrima koji se pokazuju sve bolje i bolje, dakle dobar procenat naplate i čak i veći nego prošle godine, bolje investicije, učešće u projektima koje finansiraju druge institucije i to je otprilike zadatak svih javnih preduzeća u Pirotu. I to je jako bitno kada se obezbede sredstva koje stignu sa strane, a radi se nešto što može da unapredi kvalitet života ovde, što pokazuje njihovu ozbiljnost i način razmišljanja. Pa javna preduzeća nisu samo to da pruže neku uslugu i prikupe novac, nego da unapređuju uslugu. Ali ako ne možete iz cene koja je u nekim slučajevima i približno socijalnoj kategoriji da realizujete investicije, onda morate da nađete druge izvore finansiranja. Da mi nismo ušli u projekte koje finansira Nemačka razvojna banka KfW u oblasti toplane, nikada ne bi našli toliko novca da napravimo novu toplanu energanu u Senjaku ili da rekonstruišemo kilometre novog toplovoda ili da rekonstruišemo brojne podstanice. Tako da ćemo sledeće godine, kada se završi, a ove godine, znači od sledeće grejne sezone, ove godine ćemo to uraditi, priključit ćemo naselje centralu, odnosno kotlarnicu centralu, kotlarnice, bujica i sud će biti ugašene, znači kad te tri kotlarnice uz Češalj koji je već prešao na Senjak, budu prešle na Senjak, mi ćemo imati jednu od vrlo, vrlo modernih toplana u ovom delu Srbije sa potpuno novim toplovodima i mnogo efikasnije ćemo upravljati sistemom. Ali kažem, iz cena grejanja vi ne možete da isplivate u toku godine ni sa nabavkom mazuta i sa svim ostalim troškovima pratećim koje imate, a kamoli da investirate. Zato ste morali da tražite druge izvore finansiranja za investiranje u oblasti toplana i to smo mi uradili sa KfW-om. Dobili smo u dva navrata značajan iznos sredstava i investirali u novu opremu, u potpuno novu savremenu opremu. Sa druge strane, kod vodovoda se investira iz cene vode, što je vrlo značajno. Dakle, taj nivo cena u vodovodu zadovoljava tekuće troškove koje vodovod ima, tekuće investicije, tekuće održavanja i još pravi neku malu rezervu iz koje može da se investira. Tako smo, na primjer, investirali u kanalizaciju u Poljskoj Ražani, menjamo azbestne cevi u mnogim delovima grada gde imamo teškoće u vodosnabdevanju, gde su česti kvarovi, a iz programa KfW-a u koji ćemo takođe ući sa vodovodom očekujemo, zaista već su probili sve rokove po meni, dakle ta projektantska kuća koja vodi program KfW-a za vodovod je probila sve rokove za početak izvođenja radova, ali se nadam da će zaista početi, dakle preko njih ćemo promeniti kompletne sve azbestne cevi u gradu koje su preostale, uraditi još neke stvari da poboljšamo vodosnabdevanje. Deponija je izdvojila određena sredstva za dalje finansiranje druge faze njihovog rada. Mi smo koncipirali rad deponije tako da nivo troškova odlaganja otpada na deponiji pokrije osnovne troškove i napravi neku rezervu akumulaciju za izvesan broj godina da imamo dovoljnu količinu novca da gradimo novu fazu deponije, a ne da se zadužujemo ili da tražimo donaciju, nego da ona sama akumulira taj novac i posle prve godine se vidi da je to dobro postavljen sistem jer je napravio dobit. Naravno, ta dobit neće odmah da krene da se čuva za, ne znam, nekih narednih 10-11 godina, nego ćemo iskoristiti da već ove godine uradimo neke stvari, a to je pre svega da se uradi sekundarna separacija, da se dakle napravi neka platforma, neka mala industrija sekundarne separacije, to je dvostruka korist, prvo od materijala koji će biti tamo separisan, kao što je staklo, metal, hartija, plastika, oni mogu da se prodaju i da deponija dođe do dodatnog prihoda, a kad na taj način smanjite količinu materijala koji se deponuje, znači produžit ćete vek trajanja deponije.
U svim razgovorima do sada kada ste ovde poseban akcenat se davali mladima, mi smo na određen način govorili o njima kroz obrazovanje i tako dalje, ali ono što je jako bitno, to je stvaranje uslova za njihov fizički i mentalni razvoj. Na tom planu Pirotska opština je uradila dosta, grad mladih, sportski grad i tako dalje, taj sportski deo i onaj drugi deo koji je jako bitan, da recimo i kancelarija za mlade i još neke institucije mladih, da tako kažem, koordiniraju i dobro rade. Pa mi smo odavno postavili cilj da Pirot bude grad mladih. To je naravno skopčano sa raznim problemima, to ne može da se rešava izolovano. Od problema nataliteta do problema kako mladi adolescenti provode slobodno vreme. Dakle, to je čitav niz problema i svuda treba pokušavati da to poboljšate. Zato smo izgradili nove vrtiće, zato smo uveli da treće dete ima besplatnu užinu, da ima besplatan boravak u vrtiću, zato smo pomogli kancelariji za mlade da ima svoj prostor gde organizuje male događaje i koncerte, zato smo realizovali ZIP centar za zapošljavanje i preduzetništvo mladih, se zove taj projekat, gde nekih 12 mladih preduzetnika imaju prostor gde funkcionišu sa svojim firmama. Zato sad razrađujemo koncept industrijskog inkubatora, gde bi znači, radili jedan veliki objekat gde bi dali mladim ljudima koji žele da se bave industrijom, odnosno novo proizvodnjom. To je projekat koji sa njima sada razmišljamo. Zato želimo da im izađemo u susret da na trećem spratu objekta gde se nalazi ZIP centar napravimo i hostel za mlade, jer to takođe se osjeća kao potreba za Pirot, gde bi bio zaista jeftin smeštaj i to već planiramo da u budžetu, u rebalansu budžeta koji će biti u aprilu, izdvojimo novac za to. Zato finansiramo sportske klubove, zato finansiramo nevladine organizacije, zato imamo lokalni plan akcije za decu, zato finansiramo van telesnu oplodnju, dakle imamo jedan čitav set stvari kojim želimo da mladi učestvuju u životu Pirota. Zato na konkursima Pirotskog kulturnog leta i nevladinih organizacija pozivamo nevladine organizacije ili udruženja građana koji se bave mladima da nam daju ideje i ipak kad sve to radimo ima deo, jedan dobar deo mladih koji se osjeća zapostavljeno. I sad je pitanje kako njih animirati. Pitanje, kažem, i svega ovo što sam rekao, nije lako odgovoriti, ali mi se trudimo. Moram da budem iskren, iznenadili ste me svojom opreznošću toliko pre što u ovakvom jednom ambijentu sad u kojem jesmo, obično se sa mnogo ambicije i optimizma priča o mnogo čemu, tako da na neka pitanja nisam dobio odgovore, možda zbog toga, ali kada su u pitanju mladi i sport, znam pouzdano da imate ideja da u prekograničnoj saradnji se još ponešto od objekata uradi, mada je dosta toga urađeno do sada. Pa ja sam više puta pričao i na vašem radiju. Ja mislim da od sportskih objekata u Pirotu jeste urađeno mnogo, od nove hale, mini pitch terena. Evo ga, bazen je pri kraju. Bazen je pri kraju, mada imamo problem sa izvođačima radova. Zašto? Jer da napravim neku digresiju, pa u Srbiji ko nema problem sa izvođačima radova? Evo, Svetska banka je investirala, država kontrolisala, pa ste imali slučaj da na koridoru 10 od Pirota prema Dimitrovgradu izvođač radova bankrotira. Da. Znači, u Srbiji je univerzalan primer da kada i obezbedite novac i rešite imovinu i imate dobar plan, zaglavite se izvođačem radova jer vam dobije posao preko tog tendera neko ko možda nije sposoban da to izvede. Ali ja mislim da će bazen biti završen, da se vratim na vaše pitanje. Da. Dakle, pored mnogih objekata sportskih koji smo uradili i za planove koje imamo da radimo, mislim da je neophodno više pažnje obratiti gradskom stadionu. Dakle, gradski stadion, u njega nije ulagano dugo, dugo. I to je neka naša ideja u narednim godinama, se baviti gradskim stadionom, ali pre toga mislim da je mnogo potrebnije gradu i mladima koji se bave fudbalom teren sa veštačkom travom. I to će biti sigurno prioritet broj 1 u prekograničnoj saradnji i tražimo partnera u Bugarskoj, iako više puta sam rekao tokom emisije nije raspisan konkurs za prekograničnu saradnju, mi već sad pripremamo dokumentaciju i tražimo partnera, da onda kada se raspiše konkurs ne gubimo vreme. A to je projekat vredan nekih 400.000 eura,
i ja se nadam da ćemo naći partnera i sredstava da to uradimo. Nešto slično smo uradili sa Domom kulture. Uradili smo projektnu dokumentaciju za rekonstrukciju sala Doma kulture i ja sam siguran da sam predložio nekih 30 miliona dinara da se izdvoji iz budžeta za rekonstrukciju sale Doma kulture da bi naišao na neodobravanje odbornika i velikog dela građana. Rekli bi, gde sad 30 miliona za rekonstrukciju sala Doma kulture kad nam je potreban asfalt, kanalizacija i tako dalje. I zato smo mi to uradili kao projekat i čekali dobru šansu u projektu prekogranične saradnje. Kad smo našli partnera, kad smo našli fond i kad smo taj fond para dobili iz Evrope, evo sala se rekonstruiše, a naš budžet je ušteđen za taj deo novca. Tako sada isto razmišljamo, mislim da izdvajanje nekih 40 miliona dinara za izgradnju terena sa veštačkom travom bi bilo loše primljeno od strane odbornika i građana opštine Pirot, jer tih 40 sigurno može da se upotrebi bolje. Naprimjer, ideja nam je da konačno rešimo vodu u ponoru. Tamo taj projekat vredi nekih 23 miliona dinara i ja sam već razgovarao sa mesnom zajednicom. Pošto nisu uspeli ni poslanici pa ni vodovod da obezbedi deo sredstava iz Republike, moj predlog će biti da na sednici u aprilu izdvojimo nekih 12 miliona dinara za rešavanje vodosnabdevanja u ponoru, da vodovod izdvoji nekih milion do dva, a da deo koji nedostaje izdvoje građani, ako su za to spremni, a ja mislim da jesu spremni iz razgovora, kao što su izdvojali građani za priključak na kanalizacionu mrežu u Krupcu i Poljskoj Ržani i na taj način ćemo rešiti vodosnabdevanje sela Ponor. Dakle, ima para za koje su potrebnije, a ovde da se vratim na teren sa veštačkom travom, dakle, taj novac koji bi mi izdvojili iz budžeta ima gde da se potroši bolje, a ovde ćemo gurati u prekograničnu saradnju. Kad nađemo partnera i kad izdvojimo novac, uradit ćemo objekat sportski koji je preko potreban gradu i sa aspekta treninga i sa aspekta to što mi želimo da dalje guramo kao viziju našeg grada, sportsko-turističko-rekreativni centar ovog dela Srbije. Eto, makar sam po nešto izvukao od tih planova, s obzirom da vi niste spremni da sada govorite o nečemu što će doći iz prostog razloga što je takav način razmišljanja u ovom trenutku vaš. Ima nekoliko pitanja, sasvim kratko ćemo i onda je onaj deo. Šta će biti s komasacijom, ko će to da radi? Komasacija ide svojim tokom, pre ne znam koliko vremena je bio jedan obuka za ljude koji će vršiti komasaciju, odvojena su sredstva, potpisan je projekat sa Nemcima, GIZ to finansira, jedna njihova institucija, radit će ekipa ljudi koju će odrediti opština, taj posao će raditi iskusni ljudi, Dejan Živković rukovodi radom i koordinira ekipe koji će to raditi. Put sa Paprišticu nije završen. Put za Paklišticu nije završen, to sam više puta odgovarao iz jednostavnog razloga što nije bilo para. Ja stalno podsjećam ljude da nije bio ni planiran, znači bio je planiran put od Koprivničkog krsta do Belskog mosta na inicijativu ljudi koji žive u Paklištici i na njihov odaziv da su spremni da daju sobstveno učešće. Mi smo odgovorili na taj način što smo i mi dali učešće, rešili deo puta i za sada zaista moram njima da kažem da nije u planu da se završi do kraja, jer jednostavno nema novca. Izgradnja trotoara u nekim ulicama, Jevrejska, Vuka Pantelića? Mi smo dali zadatak direkciji da radi projektnu dokumentaciju za mnoge ulice i stav nam je da ne radimo polovično kao što je to ranije rađeno iz bilo kakvih razloga, dakle ne samo ulica ili asfalt, nego da to bude urađeno kvalitetno i sa trotoarom i sa infrastrukturom. Ja pripremamo projekat Srpskih vladara. Mislim da je ulica stara mnogo godina i da ima već značajno oštećenje na kolovozu i to nam je ideja za sledeću godinu. Vidjet ćemo da li ćemo biti spremni da je realizujemo, ali ove godine ćemo završiti projektnu dokumentaciju. Ovaj čovjek vas stalno pita za Pirotsku mlekaru. Pa ja šta da kažem čoveku? Dakle, Pirotska mlekara je prodata, vlasnik je fizičko lice, imali smo poslanika koji je dovodio neke investitore i to je to. Kad će funkcionisati Nova Streljana? Nova Streljana treba da profunkcioniše brzo. Imamo neke razgovore sa skloništima, treba da dobiju sve papire što se tiče upotrebne dozvole i da onda predaju sklonište nama na upotrebu, a da mi predamo streljačkom klubu na upotrebu. Dakle, ostale su formalnosti. Kada će se usvojiti generalni plan Pirota?
on je u pripremi i usvojit će se u zakonskom roku, ja mislim, u toku ove godine. E sad, o, zašto je Radnički odustao od borbe za viši rang? Pa ja ne znam, ja ne znam da je odustao. Da. Ja ne znam da je odustao. Onaj ko učestvuje u takmičenju i ko se nalazi u vrhu ne bi trebalo da odustane. Ako se dese neke druge okolnosti na koje mi ne možemo da utičemo pa ne bude Radnički prvi, to treba da se konstatuje. Gospodine Vasiću, specifični su uslovi ili specifično vreme u kojem razgovaramo s obzirom da, da je predizborna kampanja i nekako mogu da razumijem vašu opreznost kada je u pitanju ovaj razgovor, što je možda dobro i što se razlikuje u odnosu na druge, ali moje neko generalno pitanje je vreme u kojem živimo, odnos ljudi i u Pirutu i u Srbiji, koliko je moguće realizovati sve to ako u nama nema veće želje da, da sami nešto pokrenemo, da razumemo, da budemo zajedno. Koliko vas to u nekim situacijama vaše saradnike zaustavlja? To znate kako, vi morate da imate planove i ti planovi moraju da budu realni. Ako imate plan za izgradnju kanala od Dunava do Soluna, možete da imate koliko god hoćete razumevanja, vi to ne možete da uradite, to nije realno. Dakle, vi morate da imate realne planove, da te realne planove prate realne ambicije, da te realne ambicije prate realan da prati realan novac i onda možete da realizujete svoje planove. Sve ostalo je fikcija koja se nudi ovom narodu i koja se rasprši kao balon od sapunice. Dobro, 10 časova i 6 minuta. Ja ću vam se naravno zahvaliti za učešće u emisiji. Želili smo da pokušamo da od vas čujemo nešto što je eventualno novo, nešto što će se tek događati, ali očigledno da treba ići korak po korak i sačekati da vreme omogući, da tako kažem, da se neke stvari završe. U ostalom, i smanjena su sredstva iz budžeta, što takođe vas čini opreznim. I na kraju krajeva razumeo sam neki vaš stav da ipak budete oprezniji u ovom razgovoru. Hvala i vama na vremenu i svim vašim slušalicima koji su nas slušali. Hvala lepo, dragi slušalci, u prvoj emisiji Pressing u ovoj godini. Naš gost bio je, naravno, predsednik opštine Rojan Vasić. Hvala lepo. Hvala.